ostali buni na Dakije koji nam se u junaštvu posreću, Turci morali da se predaju da u porazu više nekim budu. Onda je svaki Turčin gledao kome da se preda. Ko će ga na reč uzeti i kome će dokazivati da nije bio slica iz Uruča. Njihova velika sreća u velikoj nesreći bila je ako su mogli da se predaju meni. Vojvodi Srpskom, knezu Turijskom, Janku Katiću iz Rogače, ispod Kosmaja. I bili su sigurni da ću ih dobro i na turskom razumeti i da će im moja reč glave sačuvati ako nisu u pizmi preterali kao srpske krvopije. Znalo se da kod mene ima suda i nade za njih, jer sam razuman i jer mi u junaštvu, kome se kaže da smo ludo hrabri, ne pada mrak na oči. Ja sam taj Janko Katić, knez, vojvoda Turijski, mada mi je vojvodstvo miliji od kneževskog ponosa, jer sam sam od junaštva i reči. Junaštvo pokazuje kada se mora pokazati u odbrani života i časti. A rečju sam okovan. Okovan od bure može i da ne održi vino. A ja reč moram držati. Kažu da mi reč može i glave doći. A šta će mi glava ispod neodržane reči? Ne veli se za ludo da se čovek veže za reč, a voz za rogove. Da reči valja meriti, a ne brojati. Da su pčele onakve kakva im je duplja i da nam je glava sa jezikom skuplja. O drugima me niko neće uspeti nagovoriti, zato kažu da sam junačan i mudar, a ja mislim, nećete nadvisiti onaj koga pustiš hvalom ispred sebe. Hvalom drugih čovjek sebe diže. O sebi ne rada govorim, jer ono što u srcu ključa može lako na usta. Onakav sam kakvi me je Gospod dao mojim roditeljima sa 2 sestre i sa 2 braća. Rano smo ostali bez oca, pa nas je mati časno i hrabro podizala, da takvi budemo na njem ponos i na spomen na oca kneza Jovana, dostojni slave kuće Katića, koju smo doseljenjem iz Hercegovine doneli i u Rogači pod Kosmajem prepočeli sa donetim kućnim tragom i kamenom iz Ognjiša. Detinjstvo mi je prošlo na konju, jer Bejak stariji od braće Marka i Steva. Na konju sam i svoje godine preticao. Od 8. godine sam učen da sam najstarija muška glava kuće Katića i kao takvog su me poštovale i za sve pitale. I majka, i obe starije sestre. A za godinu i cela Rogača. Sazrevao sam preko godina i mislio starije. To od oca nasleđeno poštovanje svih naučilo me da mislim i da mudrujem. Ne bi ja se još ni zamomčio, a ja ako sam konja tako kako u Rogači i Sopotu nije niko, pa možda čak ni čuveni Vičentije Petrović iz Koračice. Počeo učiti da živli bacam. Toliko puta sam ga bacao da više ni u cilj nisam morao da gledam. Prosto samo ga pustim i već znam te. Tada se desi da ne beja u Rogači. Kad beogradski Turci oteše moju sestru Peruniku tek za devojčenu i lepšu od cveta po kojem je dobila ime. Oteto odvedošli u Beograd, poturčiše i daše ome ragi spaki u hare. Očajna moja majka. Hvalila je Boga što se tada ne zatekao u Rogači i na prstine svoje zaklinjala da ne pođem za Turcima i sestrom sa Žilitom, ne bi me ustavila da braću ne pomenu i očev zavet da ih sve čuva. Zaklene majka i začuva. Veliki Bog je nem. To me u prvom nebu ustavi, a onda i sama otmica pođe nekim drugim. Odvedena silom koja Boga ne voli, Perunika se ove ragi omili više od drugih žena, a vremenom
starala da budem viđen, bogat ovdje. A ove raga mi je dao divnog džogata, kome sam od velike dike metao karmu na grim, kao što Turkinje rade sa svojom kosom. Dorad je bio silo, i svi su se čudili kako ga jaše, a ne znaju kako konj dobro zna koga može jaše. Jednom među delijama bejaše ih stari jaši raga, prvi džilitlija, i prohte mu se da se sa mnom ogleda. Ne smem ga pobediti zbog Turaka, a ne smem biti poražen zbog sebe. Ubiti ga ne smem, a glavu moram sačuvati. Delije s obe strane gledaju Megdan, a obe strane dušom uz jašina. Sudari smo se prvi put za ispitivanje. Drugi sudar je za biti u sedlu ili ne ostati u preletu. I ispegnem sudar, i uzmem da izbijem jašina i čeliti iz ruku. Vratim se u najboljem trku, pre nego što se on vrati sa već istukanom samom. Pomijem svoju desnonogu levom, se zakačim za sedlo i tako sabijem sve do zemlje, dohvatim jašinov džilit, vratim se brzo u sedlo i sa obe ruke, kao što se dar nosi, ponesem džilit jašina. Sad sablju nije mogao na mene, ako mu je do časti. Poklonio sam se. Jašin